Dobro jutro svima i dobrodošli u treći dan na Islandu. Probudili smo se i snežak pada i sad idemo na doručak, s tim da treba da izađemo iz sobe za jedno 2 sata, ali onda ćemo da se vratimo i da se spakujemo slično, tako masti mi kosu, srećice, bravo, jeste, a to može već. Onda se vratimo da se pripakujemo još malo i idemo u današnju avanturu. Kada je moj dečko gladan, tada svet staje. On mora da jede i to je to. Ali ja to podržavam. Zato što je isto sa mnom. Treći dan i nove avanture. Danas nismo nešto preterano zadovoljni ovim vremenom, ali we gotta do what we gotta do. Juče bio jako dobar dan, što nam je fenomenalno vreme bilo, što smo uživali u svemu što smo videli. Danas je već malo drugačije. Kiša pada, sneg, duva vetar, jako je hladno. Ali spremni smo i imamo da obiđemo još par stvari dole ovde na jugu. Onda se vraćamo ka Keflaviku. Verujem da ćemo otići i do Reykjavika ponovo, zato što je jako blizu. Pola sata je, mislim, vožnje. Tamo smo prespavali i ništa nije video, tako da verovatno ćemo da se vratimo, ali opet zavisi od vremena. Ali mislim, meni je divan bio Reykjavik. Krećemo na novu avanturu. Punimo gorivo i idemo u crkvicu gore na jednom bregu u Viku i ovde je gore, pokazat ću vam. I onda se krećemo ka zapadu, to je malo severozapadu, vidjet ćemo šta će nam ovaj dan doneti. Ovako je stanje. I penjemo se sad tamo gore negde gde je crkvica. Zakopčavaj se. Ok, let's go! Let's go!
i profesionalnog fotografa. Izvinite, koliko naplaćujete fotkanje? Se poljubcem. Tebe. Hoćeš tako uzeti? Hoćeš? Pala. Hoćemo, ajde. Voliš ti